I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu. Danas ljudi igramo Raft sa mojim bratom. I da ljudi, ovo bi trebala bude druga epizoda. Zato što mi jesmo snimili prvu epizodu. Ali ja kad sam pokušao da editujem, ja sam slučajno izbrisao. Da. Evo sad hoće da vam se javi moj mlađi brat. Ćao. I da, njemu je nešto zalagalo, tako nešto. Da, malo. Pošto sad kao pod navodno između između epizoda ja sam tu jedrilao i našao sam ovo. Ono avion gore. Oj, kilovi. Nije drvo. Nije drvo. Pa nego šta je? Kamp. Aha, pa dobro. Sve jedno, nešto tako je. I sad ćemo mi da odemo to... Hoću. I sad ćemo mi to da idemo da istražimo, ali ja moram prvo da namirim baštu. I da, ako bude... Šta bi ovo? Ako bude malo lago ovo video, izvinite, zahtjevna igrica. Meni su na good grafike. Ako... I gle ti ovo. Posadi tamo vodu. Sorry, nije to sađenje, to je... Stavi vodu da se peče. Jok, šta radi? Filtrira se. Hoćemo. Ruhu. Jel imaš 4 daske? A misli sam još jedan. Na koje? A pa to sam i ja teo kupim. Čekaj da ispečem još jedan krompir. Nema veze da imam 2 krompira, pa naravno. Pa jeste. Pa više volim krompir da jedem. Da ljudi, ja sam totalni noob za ovu igricu, znači eto što smo snimili ono, a u stvari nismo snimili. Bio je cilj da ga snimim, evo ovdje peci ribu. Da. Ajde, ispeci se krompiru. Pa nemoj živu ribu da je. Pa ima da umreš. Probaj. A evo ga. Evo tu ga peci. Da se napijem. Da nema vode. I ajmo. Uzmi koplje. Nema veze. Pa dok ti ispečeš, ima ja da crknem od gladnji. Pa nema sa čim da se peče. Pa odakle mi? Pa dobro. Ajde Uroš. Neće imati do kraja da se ispeče. Evo, si baš gladan. Aha, baš jesi. Evo ti ovo pojedi. Pojedi batkovi, idemo. Nisu, peko sam je. Gle koliko to daje, znači... Ajde. Staza! Ovdje ima neprijatelj. Ajde, čuti i dođi. Ljudi. Ako ćemo skriveni kod, Uroše? Nemoj to. Ajde, koji ćeš Skriveni kod je... Nisu baklava, to je bilo u jednom... Ajde, reci. Žaba. Ne, skriveni kod za... Dobro. Skriveni kod za ovaj video je žaba. Pogledaj, nisam ja... Ovo je moj brat. Čekam te ja. Pa idem, mislim da ovo ne možemo cepati. Antene! Ja ti kažem ovdje ima nekog. Idem ja iza sebe.
Ha. Utro. Mhm. Baš je Da možemo prodamo. Ma ne može. Nemamo. Treba, možemo ribe samo. Čakaj. Ananas. O, lubenaje. I dobijemo jedno seme. Pa bak svoj. I u cijelo ostrvo ima sisce. Vidite ljudi. Idemo mi malo ovo nešto da istražimo pa... I da iscepamo šta ima pa... Dobili smo ovo! Za research i sa ovim možemo da napravimo i sidro i furnace. Da ljudi, idemo mi malo ovo svega da iscepamo. Ljudi, a sad laga dosta, ali... Mene bombardira ptičurina. Jel znaš da dođeš do kampa? Ne. Gledajte ljudi sad ovo. Sad moramo da idemo na prsa sa njom. Stanete ovako. Čekaj, Uroše. A gde si ti? Aj se je vrati nekako. Ko zna gde si ti otišao, idi i okolo uz more. Gde je ovaj padobranac? A tebe divlji pig ispopao. Evo ga, sivo tamo. Evo ja sam... Čekaj, moram da čuvam. Ja sam ovamo, vidi. Eno si. Je me vidiš? Gore na brdu. Vidi kako stojim. Gledaj na brdu. Čekaj, ide. Pošiftaj. Znaš oni ljubenali jedno? Imam 9. Pa vati ja ću pojene nije može. A ljudi, napišite u komentar da li postoji način da se onako... Evo ti. A mi vrati 8. Ovdje. Napada! Ptičurina, evo ti ananas, uberi ga. Gdje je ljubenali? Nema lubenaja, evo ti ananas. Tu. Evo ga, Uroše, jedi i ovaj ananas. Mogu da i vodu. Naravno. Čekaj, čak sam i novu sikiricu ponovi na... Isu. Kako možemo ubijemo ovu ptičurinu? A gle, Lijepo, kad uzima kamen ubiješ. Koliko nasto? dođi. A mora da uzima kamen da bude. Dobro. Može ono... vidimo. Ti opet trčiš u mes. Nema, ve. Nije dobro. Nisu to babice, to je sve. Vidi, babice su. Ili je stivo? Jeste. Ljudi, kako ste vi? I recite, imate li neki predlog šta da snimamo? Ili imate li neki predlog ako hoćete da gledate još Rafta, ako imate neki predlog za nas Rafta? Kaže vam i moj brat ako imate neki predlog za raf. Šta mi sad ovdje treba da radimo? Znamo da nam je cilj da dođemo do utopije, ne? Kako se kaže? Da, to. Utopija. Da pasimo od ovo, pa Tako nešto. I šta je ovo? A, drvo.
Nemoj da vrišti. Pa nije prepalo me, ti nisam tako A gdje je ono što bi ti rekao divlji prasac? Vidi ti. A divlji pigi? Ne pojma. Tamo A ti si ovdje s ovog brda. Jelenče. Srna. Čekaj. pazi, ona se Dođi. brzo. Koza. Znam da to može i na brodu da se stavi. Dođi. Mogu je brzo. Kako je omaši? Pa i meni dosta laguje. Zanemarite ljudi ako je... Uš. Ne znam gdje. Pa vamo, skliznuo sam sa tog brda skroz. Kako je omaši? Slušaj, morat ćemo sa dve strane da je nabodemo. Dobro, pazi na ti čurinu. Kako ne nabodoh ovo čudo? Vidim se surizim. Ovdje ima lubenica, čekaj, ja to da uberem. Ima dve lubenice. Dođi sad kozo. Izgubi je kozu iz vida. Uteč. Blago njoj. Pa ja bi utekao. Pa dobro sad. Ej, ali ljudi, izvinite za prvu epizodu, šta se radi? Sad baš da krenemo iz početka, to ne bi ni moj brat, pa... Zato što smo dosta uradili. Imali smo sat i po snimka skoro. A to je brate. Da je ono. Znači nekakav kućica. Gdje? Evo ga! Stoji u mestu. Uršovo veće od... Koliko je treba nju da bijem? A ovo mi bombarduje. Puči mi koplje. Nemoj. Napravi ruku. U što me bombarduje? Vidi ovo što plavo. Ubio sam je. Dobro, daću ti glavu. Nema veze, istražuj. U meni ide meso. Aha. A koliko smo mi u stvari... Dobro je pa je zabagalo. Biće me ovo... Čudo nebesa. Ti si ovdje malo prebio. Ovo ne. Hoću te nađem onda. Dobro mi. Ovo sad je tebe bombardovala. A gdje je prvi kamp? E pa, ti se nisi ni pomerio. Gdje si se? I on nije bio ukrašen. Jest. Tebe opet ti se gađala. Tu bi trebao da nam je raft. Gdje nam je raft? Ti kažem da isti kamp. Jeste? Pa daj, pobići mi. Neće, tu ubije 2 puta pogodila. Ma sad ćeš ti da oživiš i da crkneš, nema veze. Drugi dvije, ti ne ide. Dobro, pa Imam 5 metara.
Nemaš, nemaš. Imam. Došla sam na tebi. A gde su mi? Da, ću ti, ali prvo dođi u igricu. Ovo smo malo zaboravili. Nije novi, nego... Znaš da je malo crashalo? Ako si zaboravio. Ajde, dođi ovdje pokupi je. Evo ti ovdje. Jel si... Ajde i nosi sve ove iteme dole. Šta? Idi dole, vidi ovdje, ove sve iteme moraš dole da prešvercaš. Dobro, ajde. Kod mene je glava. Ponesi tu šta možeš. Daću ti, uzmi to, nosimo dole. Ljudi, znači... šta kažete na naše istraživanje? Ne znam kako drugačije ni da snimim ovo, ni ništa, ono kao... Razumite? Da, ljudi, idemo mi sad ovo malo da... Evo nam ga i Raf, ako ga niste vidjeli. Idemo mi malo da se sortiramo i sve to, pa... I ljudi, ja sam ovdje malo napravio neki izmeštaj, napravio sam ovo. To je, u to se... ja sam žedan. U to se sadi kao drvo. To nije kao nego drvo se sadi. I to bi bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u nekom od narednih. Vi mi pišite u komentarima šta treba da se radi. I šta, aha, dobro. I ako imate neki predlog i ako mi nešto loše radimo, da radimo nekako drugačije, ne znam. Vi mi sve to napišite, a do tada, poz!